Danas smo imali mnogo bilateralnih susreta, najduže sa predsednikom Macronom, važan sastanak o svim pitanjima geopolitičkih do evropske budućnosti Srbije, naše ekonomske saradnje, vojno-tehničke saradnje i krajem avgusta, najkasnije početkom septembra, očekujem predsednika Macrona u Beogradu. To će biti velika, velika i važna poseta za našu zemlju. Takođe, razgovarao sam sa novoizabranim holandskim premijerom koji me naučio da mu se prezime izgovara Šof. I imali smo dobar razgovor. Iznao sam pozicije Srbije, posebno u pitanju onoga što radimo oko plana rasta i reformske agende vezano za pridruživanje jedinstvenom tržištu. Imao sam razgovori sa Kiriakosom Mitsotakisom, Volodimirom Zelenskim, brojnim drugim liderima, dakle, iz regiona, iz Evrope, s predsednicom Švajcarske, Fiolom Armed, i verujem da smo obavili dobar razgovor. Dugo, dugo razgovarao sa Gautenasom Nausedom iz Litvanije. Sa Donaldom Tuskom sam imao veoma dug, otvoren i iskren razgovor, dakle, premijerom Poljske, sa Viktorom Orbanom, Ilhanom Alijevim, Rumenom Radevim iz Bugarske, mnogim ljudima, dakle, Robertom Abelom sa Malte. I to ne pričamo minut, dva ili tri usputnog razgovora, nego dobre i sadržajne sastanke. Još sa nekima, sad me ubijte, ne mogu uvek sve da zapamtim, od Sančeza i Borelja, naravno, da ne zaboravim nekoga ko predstavlja tako važnu i značajnu zemlju za našu Srbiju, do rumunskog predsednika Klausa Johannisa. Tako da sa svima smo imali razgovore i mislim da su bili dobri, važni. Ja sad što je na samom samitu bilo interesantno, da ja sam to sad rekao i Emanuelu Macronu, pošto ideja bila uvek da mi koji nismo iz Evropske unije imamo priliku da dođemo i da kažemo šta mislimo. Bar u ovom prvom delu to nije bilo jednostavno, imali smo samo panel na kojem je to moglo da se dogodi. Jer izgledalo je sve kao NATO plus sastanak u kojem svi govore Ukrajina, Ukrajina, Ukrajina mora da pobedi, Ukrajina mora da pobedi, i to je to. Tako da, to je lepo, ali ima i drugih zemalja sem Ukrajine. Ali mi nismo mogli da dobijemo, da govorimo, govorili su engleski premijer Starmer, danska premijerka Mette Frederiksen, švajcarska predsednica, i to je to. Ne znam ko je, možda je što, i izvinjam se, predsednik Zelenski. Sa predsednikom Zelenskim sam imao dug razgovor o svim našim bilateralnim pitanjima, o geopolitičkoj situaciji, bio korektan sastanak. Čujemo da je na otvaranju samita bilo veoma napeto, da je predsednik Ukrajine Zelenski otvoreno kritikovao Orbana i da je bilo zapaljivih govora. Da li je iko pomenuo uspostavljanje mira na otvaranju samita, ili je to i dalje zaboravljena reč? Ja, nije fair da ja govorim o svemu, ali da, bio je vrlo žestok govor protiv Viktora Orbana, koji nije imao priliku u tom trenutku da odgovori. I ono što smo mogli čujemo od gospođe Frederiksen i od britanskog premijera, ja sam zapisivao sve, znate. Je bilo Ukrajina mora da pobedi, Ukrajina mora da pobedi, Ukrajina mora da pobedi. Bar u tom prvom delu nije moglo da se čuje neko mišljenje kako i na koji način da se dođe do dijaloga i rešenja problema. Sve je bilo Ukrajina mora da pobedi, Rusija mora da bude poražena, i to je to. Tako da, tako to izgleda. Onda sam ja na ovom panelu rekao da bih voleo da postoji malo uravnoteženiji stav, ne po pitanju navijačkih strasti, jer ne mislim da je u pitanju fudbalska utakmica, već da postoji drugačiji pristup rešavanju problema, i da bi to bilo dobro da se čuje, da je to smisao demokratije, a ne da svi duvamo u istu tikvu. Ali, dobro, oni to tumače kao jedinstvo i ujedinjenost.
svi ljudi, pošto sam, kao što ste videli, razgovarao sa bar 50% evropskih lidera danas, svi ljudi znaju šta se tačno zbiva. Svi oni imaju svoje tajne službe koje ih dobro, podrobno i precizno izveštavaju onome šta se događa na ratištu. Ali, takav je narativ, voz je krenuo, kao što je jedan put rekao, svi se sklone dok ne prođe i to je to. Šta da radite? To je... IPC ovakav nikada nije bio. Znači, bili smo i u Moldaviji, bili smo na mnogo mesta, nikada ovako nije bilo. Ali dobro, tako ide. Pomenuli ste Olafa Šolca, pominje ga i Aleksandar Ivanović Ćuta i njega i vas i kaže da papirom koji sutra budete potpisali možete da obrišete zadnjicu. Izvinjam se na rečima, ovo je još i ublažena verzija što je rekao. Dobro, fini gospodin. Nemam šta da kažem, izgleda je na vreme jutros bio Sava Novi dole. Dobar im ovaj kvalitetan vinjak, nemoj da brinete, sve je to u redu, ništa posebno. Inače, tih junaka koji će da ruše nešto, da spaljuju nešto, da ne znam šta rade, nagledao sam se ovih 12 godina. Svake godine ili će sledeći Vaskrs da me sruši, ili sledeći Božić, ili sledeću godinu, ili sledeće izbore. Evo pada arhitektura vlasti, evo pada ovo, evo pada ono. To je sve u redu, ali to može na izborima. A to van izbora, a što se ovoga tiče, nije to stvarne kulture, nego je vrućina, pa je malo ranije morao da ode do Sava Nove, ništa više od toga. To nije veliki problem, ne brinite. Ne mislio ništa loše. U Doorstep izjavama čuli smo da ste rekli da je prioritet Srbije očuvanje mira i jačanje ekonomije, da je to poruka koju ćete pokušati da prenesete i učesnicima samita. Jeste li o tome govorili? To sam rekao svima i o tome sam govorio, čak i na ovom samitu, na ovom panelu. Sam govorio, pošto je tu bilo reč o dezinformacijama, demokratiji i tako dalje, pa sam rekao koliko su izmišljali o Srbiji. 2,5 godine slušam kako ćemo da povedemo ratove, 2,5 godine slušam kako sam ruski agent i ne znam ja šta sve. Taman koliko nisam njihov agent, nisam ni ruski agent i ponosim se pozicijom Srbije koja je nezavisna zemlja. I to su stvari koje sam govorio. I dakle, mi smo poslali u Ukrajinu sada 5000, Tanja, je li 5000 iPada, laptopova i tako dalje. 5000 iPada, laptopova, veliku pomoć smo poslali, pre toga smo i finansijsku podršku pružili i sve druge stvari i pružili pomoć mnogo veću nego što su pružili svi oni koji nam drže pridike i predavanja oko bilo čega. A sad što ja ne mogu da izvozim tenkove što bi neko voleo da se dogodi i što ne želim da izvozimo tenkove nigde, bilo kome, zato što ja mislim da mi svoju vojsku moramo da jačamo, da mi moramo svoju vojsku, da u svojoj vojsci da podižemo kapacitete, ja to stvarno ne mogu da promenim. Moj posao je, ja sam izabran da bi štitio interese svog naroda i svoje zemlje, a ne bilo koga drugog. Danas jasno je poslata podrška Ukrajini, a da li je iko pokušao da izvrši pritisak na vas i na našu zemlju da se uvedu sankcije Rusiji? Pa ne, ovo kad sam govorio na panelu, video sam ja to šta nam se sprema, tako da nije to, to tek očekujem. Uzgred da čestitam, čestitao sam to. Jesmo čestitali zvanično Ursuli? Jesmo. Dobro je da je Ursula izabrana. Dobro je da je Ursula izabrana. To je... Nije uvek jednostavno i nije uvek lako za nas, ali je racionalna žena i sa njom može i tekako da se razgovara i da se zajednički rešavaju problemi. A ovo drugo, neće nam biti ni malo lako, naprotiv. Tako da vidjet ćemo. S Josipom Boreljom danas iskoristili priliku da razgovarate o situaciji na Kosovu i Metohiji, a i o toj temi sa Makronom. Razgovarao sam sa Makronom dugo oko Kosova i oko svega, a više sam danas sa Kajom Kalas razgovarao nego sa Boreljom. Tako da i sa Boreljom sam, ali kratko. Više sa Sančezom oko različitih stvari. I Sančez je učestvovao na istom panelu gde i Tusk i ja i Mitsotakis i mnogi drugi. I Kaja Kalas je bila na tom panelu. Pa smo i tu imali priliku da čujemo šta mislim. Ali ono što možete čujete to je sa svih strana. Gde god krenete, interesantno je da su oni na prethodnom samitu nedavno održanom NATO-a videli ko je onako najveći jastreb i samo su najveći jastrebovi mogli da govore. Kapirali su po tome.
neverovatno je, mislim, nikad se ovako nešto nije dogodilo. Dakle, samo onaj ko je veliki jastreb, ko najizraženije će da govori, samo on mogao da da ton celom skupu, a posle toga vi po panelima pričate šta hoćete, tako da sve to okej. Okay. I sve jedno bilo je korisno. Rekao sam to i predsedniku Makronu, jer on drugačije zamislio Evropsku političku zajednicu, to bude naše pravo da im se obratimo, da tražimo nešto, da kažemo šta mislimo i tako dalje. Sa šta da radite? Sve o svemu, mi smo to iskoristili kroz ogroman broj susreta sa svima. I danas sam upoznao i novu premijerku Letonije, kratko sa njom razgovarao, Evikom Sileni, razgovarao sa, ne mogu uvek da se setim sve sa kim, da budem sasvim otvoren, ali Charles Michel, eto, predsednik Evropskog saveta, nisam ni pomenuo. Tako da, to je dobro za Srbiju. Uvek su ovako prilike dobre, možete da razgovarate sa svima, da pokušate da zaštitite i sačuvate svoju zemlju i to je nešto zbog čega ova dobro. A sad polako se spremamo pa da čekamo Šolca, pošto kažu da nešto krijemo. Gledao sam juče, kažu, oni nisu ni najavili da dolazi Šolc. Pa ne možda najavimo pre nego što se dogovorimo da dolazi. A mi smo se kada, utorak večer ili sredo jutro, Tanja, sve dogovorili. U sredu ujutro smo se juče dogovorili i odmah smo saopštili svima da dolazi kancelar Šolc. Dolazi i Mercedes-Benz, i Italijanska razvojna banka, i KfW, i IBRD predsednica, svi dolaze u Beograd. Da probamo da napravimo najviše za našu zemlju, ali da zaštitimo ljude. I ponovit ću, lično ću da se staram i da brinem. Ne kažem da je sve u životu idealno, nije nikada. I nikada nije lako, nikada nije jednostavno. Ali ono što je za mene važno, to je da mi postignemo najbolji mogući interes za naše građane. Još jedan put bih da izrazim saučešće porodice Nikole Kosmanovića, našeg policajca kojeg je ovaj Albanac u terorističkom aktu ubio. Ono što možemo da uradimo, to je da pomognemo porodici, da izrazimo saučešće. Nažalost, taj mladi život više ne možemo da vratimo. Eto. Imate li još neko pitanje? Da li jednom dana imate neke nove informacije? Neposredno pre nego što ste došli ovde, stigla je vest da je još dvoje lica uhapšeno u vezi sa tim slučajem. Da li vi imate nekih informacija? Za hapšenje u Bijeljini, to je ono što sam kroz poruke iz Ministarstva unutrašnjih poslova mogla da dobijem. Tako da, sad proveravam neke vesti koje sam dobio iz Kine, ali koje su nezvanične, pa se nadam da će sve biti u redu i nadam se da će biti sve u redu. A za ovo što su me kritikovali, što sam rekao da se urade klime u Narodnog fronta, što kaže Vučić, preuzeo zakon u svoje ruke. Super. Preuzeo zakon u svoje ruke. Meni je važno da u roku od 3 dana te klime mogu, da majke i deca mogu da dobiju te klime u roku od 3 dana, a oni mene neka gone, jer da smo išli po svim procedurama, još 4 meseca ne bismo mogli da ih dobijemo. I lažu vas kad kažu da bismo mogli, ne bismo mogli da dobijemo, zato što bi se jedan ponudilac suprotstavio, tražio bi poništenje, onda bi drugi rekao da je bilo protivzakonito, pa treći, pitanje je da li bismo i za 4 meseca sve završili ovako. U subotu uveče otiđite da vidite da li je sve u redu ili nije, a ja nemam problem sa tim da im još jednom budem kriv. Hvala. Srećan rad.